Pa to, da, kad se desi, vjerojatno, da, da je ta ljubav, ovo je nešto što... ne, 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 ne. Da, da. Ovo, jes? Da, da. Dešava se. Zato je prosto ludilo. Dobro, ovdje baš i nije. Ovdje je super što je fora, što je ovaj, mogu da idu u kući, što je onako opuštenije, što se čuje telefonima i tako dalje. Tako da ste napravili onako jedno... I što mi se dopada uvijek te neke kazne i to tako benigno. Nešto sam juče gledao ono kad se boksuje, ne znam, sa boksarskim rukavicama i to. Tako oni da se zapravo to, stvari, miluju rukavice. Pa dobro, ali to je zabavno, humoristički i ljubavni. Znači, to je pa pravi smisao ovoga. Pa, mislim. Šta ti kažeš? Ja uvijek da sam rigidno, za ljubav, to znači. Tako da ako je ljubav prava. Nisam za te instant ljubavi ušao, bio sam s drugom, ne, trećom. Ako mora si ušao, desila se emocija, onda se desila. Tako da. A pazi, dečko je ušao ponedljak u reality odmah. Video, svidjela mu se jedna, pa mu svidjela druga, pa mu svidjela prva, pa na kraju završio sa drugom. Znači da je on spreman da voli, samo nije siguran koga još, ali možda pa, to da kažem? Tu on se gubi verovatno, što je kompas, mora da isetovira kompas i da prati svoje instinkte. Da ja, prati ja mislim da imaju ljudi koji vole i dve, i tri, i četiri, šta je problem, to sad moderno, moderno. Pa sad je najveći hit od ovoga baja, ono kao koktel ljubavi, kako znači. Da, da. Ja, jel fali ovdje ljudima seks? Kako ne izgledaju ovo? Dejana je vatala Marka Ivana za grudi, onda su Kseniju uhvatali za guzu za grudi, onda je naskakivala na Damira. Je li to to kao fali mi? Fali? Pa nije, mislim da je više malo ono, po meni fingiranje. Pa dobro, ali... A možda i mi fali, otko znam. Dodaj, prvo što sam prokomentarisao da je zgodna riba, to stoji, a druga stvar, ne volim dostupnost. Previše je dostupna, to me odmah... To se izgubilo generalno sad kod ti devojaka, sve su dostupne, tako da... Generalno. Ne volim dostupnost. A dobro, možda je posledno danas... Sad previše ti silikoni, to je sve više jeftino pristupačno, svaka druga ima i sad, znaš, nije to baš... A, okej, okay, ako si s nekim, meni ću skažu, znaš, seks u realitu. Da, nije seks, to je vođenje ljubavi. Drugačije. A, da ne kažem, dnevnom sam programu, nisam za to. Pa dobro, ali pazi, i taj seks, to je postao sastavni deo svega, reality. Kažu kao reality, realan život. Sve ono što radiš u realnom životu bi trebalo da radiš i u realityu, pa makar i te odnosi, te kombinacije. Gledaj, ovaj... Više ima toga u realitiju jer provodite više vremena zajedno. Jednostavno taj neki muški i ženski odnos. Da imaš ti... odnos i kad bih teo i kad ne teo. Pa, znaš, nemaš šta radiš, nemaš jes, nemaš pita, ajde da se malo... Ajde bar da ima seks ako nema se jedan.